Dobar dan. Dobar Pozivam dan. vama mog sina da mu pregledate zubiće na kontrolni pregled i da vidite li treba da se popravi ili da se izvadi. Mislim da imamo jedan za vađenje, pa ako možete da mu to sredite. Ok, evo sad ću. I, evo dečko, sad ću te vadit. Samo, čujem. Ne. Anestezi. Ne. Moramo to, majka ti je rekla. Izvoli. Ne! Nisam ti ja. Dobro, smiri se. Anestezi. Sam da to pregledamo. Hvala je za vađenje. I ovaj trut. I ovaj šestis. I ovaj štaš. Ovo će te baš boleti, ali nemoj plakati. Vidi ovo, opa, nemoj da histerišeš. Ja ću velike mere da preduzmem za tebe, dete. Da vidimo, samo otvori. Neće boleti. Nisam ti ga ni izvadi, uvijek me za prst. Ajoj! Jo, evo, probat ćemo s ovim, budi miran, na sekund ću ti ga izvaditi. Miri se. Samo ova šestica, evo mi klima. Još ću te ubiti. Evo, dete. Evo ti zub. Spakovat ću ti ga. Da, stavi mi. Imaš samo roze. Ne, ja ću zeleno. Onda će tebi štupati cijela usta. Evo, idi. Budi miran. Daj mi ovo. Daj mi ovo. Ćao. I to da je dao nekoj djevojči. Da. Opa, napadate. Danas, mirinja. Ćao, bo. I u svakako djeca postoje. Ovo mi mali ostavio, gled. Ja zubar, zaposlio se 40 godina, sad ovaj kuca neki matori, 40 godina. Už meni vadi zub neki. Matori, deda, beži tamo, sve priče, ja moram i dedima vadi zub, bari.